Direktor kaže najmodernija škola u gradu. Pa i jeste, ne samo u gradu, i šire. I šire. Sve uslove imate. Uslove sve imate. Samo još neki roditelji kad bi čuli i kad bi znali, neka dođu slobodno. Jel tako? Eto to. A roditelji biraju gde će? Da, biraju. Vode u Pirotu mesto ovde. U čemu je problem? Do njih. Do njih. Kao bit će bolje tamo nego ovde. Tako. A ovde imaju sve uslove da... Koliko sam ja mogao... Pa imaju više, više nego u gradu. Šta sve recimo ima? Pa najsavremenijih sredstava ima, a i što je najvažnije, imamo, znači, evo videli ste sad tamo 18, 15 djaka, yes. Što je idealno. Što može da se radi dobro. Inače sa 30 djaka zna se. Da. Tabla? To vam poslane samo ta tabla, nego video bim u svakoj učionici i da ne pričam dalje šta sve, čega sve imamo. A što je najvažnije, na takvom je mestu, gore priroda, zdravo, šta da, reći, da. Na zapadu vape za tim.